Posle ublažavanja mera zaštite od epidemije koronavirusa, ugostiteljski objekti opet rade uslovno rečeno u normalnom režimu. Počelo je leto, sezone letnjih bašti, pa se intenzivno kontroliše njihov rad. Radno vreme je radnim danima do 1 sat, a subotom i nedeljom do 2 sata posle ponoći. Ono što bi trebalo da podsetimo vlasnike ugostiteljskih objekata je da poštuju propisano radno vreme. Svi smo svesni da dugo vremena nisu mogli najpre uopšte da rade, potom je bilo restriktivno radno vreme i znam da je sada, da tako kažem, sa ovim opuštenim merama njima omogućeno da normalno rade, normalno zarađuju, ali apelujem na njih da najpre poštuju propisano radno vreme i drugo, ono što je bitnije u ovim letnjim mesecima, da se taj rad u letnjim baštama obavlja po takvim uslovima da iza ponoći nema muzike, nikakvog muzičkog programa, znači da li muzike uživo ili da to bude muzika na zvučnicima, znači da gledaju da nakon ponoći nemamo muziku u letnjim baštama. Bilo je pojedinačnih pritužbi stanara stambenih zgrada u centru grada, ali se ove uredbe uglavnom poštuju. Inspektori su stalno na terenu i za sada deluju preventivno. Od 1. aprila javni gradski i prigradski saobraćaj radi po novom režimu. Podsećamo da je ugovor potpisan sa konzorcijumom Autokodex Beograd Maxa Tours Pirot. Za sada nemamo većih problema i gradski i prigradski prevoz funkcionišu, linije se održavaju, a u suštini kada bude nekih problema, kao što ste vi rekli, mi uglavnom u dogovoru sa prevoznicima vršimo korekcije i gledamo da se planirane linije, odnosno linije koje su i zacrtane po redu vožnje, da se poštuju. Prvi izveštaji pokazuju da ozbiljnijih problema do sada nije bilo. Sve pritužbe građani treba da dostave odeljenju za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i inspekcijske poslove gradske uprave.